Kad sam bio dijete, moji najdraži heroji bili su oni najbrži. Kao Jesse Owens ili Mark Spitz. Legenda je privukla tuna. A Chuck Yeager, on se u životu naprobio zvučnih zidova. Taj stvarno ima petlje. Mario, kada ćeš ti biti tako brz? Ma ja sam ti još i brži. VIP vam omogućuje najbrži bežični internet do 7,2 megabita u sekundi. Jedini u Hrvatskoj. Strelovito. Brže od ADSL-a. Sve zbog vas. VIP. Biće nešto od tebe.